Rektor, ovo je stvarno neodgovorno uloga. Ako mi toliko već... Da nisu loše, odlične. Evo, sad sam vratio je malo. Melisa, saniraj u drugoj turi opet 10 malih, 150. Dobro. Malo da... Njih treba malo više udaraca da dobiješ na prečni. Ja, budu ovako, ne nadođu. Oni tako i hoći. Dobro. Oni tako i hoći. Oni ovako i hoće. Oni ovako i hoći. Oni hoće 2 kore. Prošli put smo mi tako direktno, tamo je nešto bilo sumljivo, rekao 2 kore. Svaki dan po jedno 10.